Ljudi, petak je, dobro jutro. Dobro jutro svima, svim pratiocima. Evo je Julija, pantercicka. Kao i uvek sačekaju me. Ja dam doručak. Ljudi, je to to u suštini. Kao što vidite, doručkuju. Lagano, a dobro. Danas će da bude toplo. Samo tako. Pa ništa, šta da kažem, prijatno ovim cickama, jakim i izuzetnim cickama, da kažem prijatno, ljudi, to je to. To je to, ljudi, Dejan Čupa Art.